ako neko od pevačica mlađe generacije sa naše estrade ume da zavrti showbiz scenu, onda je to moja večerašnja gošća. I lepa, i zgodna, i uspešna, ali i žena fudbalera. Ona je pravi primer kako sve u životu može da se postigne ako to zaista želiš i vredno radiš na ostvarivanju svojih ciljeva. Izazvala je pažnju čim se pojavila na muzičkoj sceni. Bila je prva i prava misterija za publiku, ali i medije. Sabotirali su je, tvrdili da mulja, namešta, a ona je samo ćutala i sve dušebrižnike demantovala hitovima uz koje se sve generacije i dan danas vesele. Nisam je štedela kada je njen privatni život u pitanju, iako i te kako kao novinar poštujem njen lik i delo. Za nju kažu da je veliki prijatelj, široke ruke, pravi džek, savršena majka, preslatke devojčice, ali postoje pitanja na koja nikada do sada nije dala odgovor. Kucnuo je čas da se sve sazna jer je u sceniranju živa lutka Katarina Grujić. Katarina, dobroveče. Dobroveče, hvala ti puno na pozivu i pre svega hvala ti na ovoj divnoj najavi. Mislim da me za ovih 10 godina niko ovako tako lepo nije najavio i da je pogodio od reči do reči. Ja mislim da sam suštinu pogodila. Pa mislim da jesi, jer stvarno ovako da je do detalja neko napisao i ono i lepo i manje lepo, što jeste stvarno istina. To jeste jedna celina tvog života. Nekako nije sve u životu med i mleko. Pa naravno da nije, ali ljudi vole inače da se predstavi da kako je sve savršeno kao na Instagramu, ali svi znamo da to nije tako. Pa da ne. Ja uvek kažem, Instagram je dobra aplikacija, ali su ljudi lažni. Ljudi vole da se predstavljaju, ne znam, na... Pa najlakše ti je da vidiš kako izgleda žena uživo i kako izgleda na Instagramu, ne možeš da prepoznaš istu osobu. A onda to ide kao lifestyle, te skupoceni automobili, te skupoceni satovi, pa ne znam, face up, sve. Kako si, ajde da kažem, kako ti gledaš? Ajmo od toga. Pa znaš kako, ja uvek stojim pri tome da stvarno Instagram jeste, da kažemo, jedna velika laž. I nažalost, današnja omladina se ugleda samo na to i da vidi kako je to sve savršeno na tim svim slikama. Ali apsolutno da nije tako u životu, u pravom životu. Ima dosta ljudi koji lažu, koji muljaju, koji ne pokazuju pravu istinu o sebi. Ali ja mislim da se kad tad sve sazna i da kad tad mora da se otkrije pravo lice takve osobe. Jesi imala ti ono nekad potrebu da zavaraš na Instagramu? Jesi imala potrebu da zbog nečega i zarad nečega postaviš ili objaviš neku fotografiju ili story? Lepo slika, Bože, kako sam lepa! Dobro, to je bilo, ja mislim, možda sam, ne, to je bilo pre trudnoće, pre svega, to je bilo pre 2-3 godine kad smo snimali pesmu i spot Neću da se muvam. Ja na Instagramu volim svašta da kažem. Ja volim iz privatnog života, neko sam ko nikada nije krivo svoj život i privatne stvari. Nekad me to koštalo mnogo, nekad malo, ali Bože moj, sve to u nekom datom trenutku sazrevanja mene, mog imena, prezimena, mojih dela. Tako da, prošle dugih 10 godina, kako sam ja na sceni, stvari nekako moraju da se menjaju iz godinu u godinu. Sećam se, krenula sam da radim ovaj posao baš kada si ti uplovila u te muzičke vode. Ali ajde, kada si ti u pitanju, od čega da krenemo? Da li je to detinjstvo? Da li od tvoje karijere, afere, ne znam, šta bi volila? Koju celinu tvog života onako da krenemo? Pa znaš kako, pošto si ti domaćin, ti si domaćin i ti imaš pravo da me apsolutno pitaš šta god poželiš, tako da ja nisam krenula nikada i sve ću ti iskreno odgovoriti pa šta god me pitala. Jeste, istina. I evo, mogu da kažem da kao novina... Možda sam ti jedina gošća koja je večeras došla koja se tebe ne plaši. Koja nema prvi put tremu, a? Zamisli ti, svi koji ti sednu ovdje imaju tremu, ali ja nemam, ja te poznajem. Punih 10 godina, tako. Punih 10 godina i jako cenim i tvoj rad i trud i sve što si do sada napravila, tako da što se mene tiče slobodno... Mogu da pucam. Otvorene su ti sve karte. E, dobro. Onda ajmo da krenemo od detinjstva. Može, naravno. Onako da te opustim. Sve me zanima. Kako je bilo tvoje detinjstvo? Ja znam da si ti odrasla, što se kaže, u izobilju, u jednom bezbrižnom, imala si bezbrižan period. Pa jednostavno, da kažem, neko normalno detinjstvo. Ja nikada ni ne volim da pričam o takvim stvarima, jer imamo dosta primjera da je... Deca nisu imala lepo svoje detinjstvo i neki su prošli ružne, lepe stvari. Meni nekako bude glupo kad me pitaju kao
Pa znaš, kao nemaš tužnu priču. Pa ja kažem, i onda mi je glupo da uopšte pričam kako je meni bilo sve normalno u detinjstvu i šta sam ja sve doživjela, ali zahvaljujući moje porodici i mojim roditeljima, sve što sam poželila u životu ja sam stvarno imala, ali sam ja ipak odabrala neki put da ne budem mamina i tatina ćerka, nego da imam svoje zanimanje, da sutra budem samostalna žena, da prvenstveno da me ne izdržavaju roditelji, a posle da me ne izdržava ni partner ni muž. Tako je. Ti imaš i rođenu sestru. Tako je. Ona uopšte totalno je suprotna sa tebe. Jeste. Ona ne voli javni svet, ona ne voli se to. Ona, na primjer, ja sam umetnik u tom smislu da ja sam pevač, a ona je umetnik i ona savršeno crta. Ona je završila i moj dizajn fakultet i jedna i druga smo umetnici, ali na drugačiji način. Kakve ste vas dve? Umete onako, videli smo nedavno Indi i njena sestra Edita su se pokarabasile, pobile. Kako je to u vašem slučaju? Pa, znaš kako, ne volim da... Tebi sestre Bojane, ti se zove. Da, tako je. Neću da komentarišem tako neke stvari koje se dešavaju... Ne u njihovom životu, nego u tvom. Je li bilo takvih situacija? Pa, isto te kažem, nije bilo takve situacije. Mi smo... nerazdvojena od početka, odrastanje celo. Sve to jesmo imali razvojice kad sam bila klinka, ona imala 15-16 godina, ja sam imala 10, ja te poslije družim sa njom da izlazim, a ona ne može, ti si klinka, onda mi zalupio vrata ispred nosa, ne mogu se družim s jednim drugaricama, ali dobro, to je taj neki period u pubertetu, ona je 5 godina starija od mene. I onda se tako malo promeni vreme i sad ja nju izvodim sa sobom izlaske. Ali, Bože moj, nismo stvarno nikada imali, hvala Bogu, problema, iako su možda malo različiti tipovi. Ona je lav u horoskopu, ja sam vik i znamo nekada da se malo počečkamo, ali to nije ništa strašno. To su neke, onako da kažeš, normalne svađe u porodici. Eto. A što se roditelja tiče, znaš i sama da se mnogo toga spekulisalo kada je tvoj tata u pitanju. Te da je žestok momak, te da je opasan, te da je pripadnik tajnih... Najveću laž koju sam mogla da čujem o njemu da je pripadnik masona, to, ali najče mi je bio naslov... Oni su pripadnici koji nose crno, delo i belu košulju. Mislim se, stvarno, evo, niko ne nosi crno, delo i belu košulju, samo moj otac nosi, zato je mason. Tako da su mi malo bili ti natpisi jako smešni. Moj otac je dugi niz godina imao privatnu firmu i fabriku boje lakova i ceo život se time bavio dok nije otišao u penziju. Ovako, oni su zaista, što se kaže, bar ono koliko ja znam, a i raspitala sam se, dakle, zaista pravi primjer i Beograđana. Ti si prava Beograđanka kao i on. Dobro, moj tata je iz Kolašina, mama mi iz Trstenika. Bojana i ja smo rođene u Beogradu. I moj kat je rođen u Beogradu. Tako da nastavljamo sada tu generaciju, da kažemo. Ali, znaš kako, divno detinjstvo, divna porodica. Ja mnogo volim što su mi mama i tata sadili neke prave vrednosti u životu koje treba da se poštuju. I uvek sam pričala kada bi ih... se udala u životu, volila bi da se udam jednom i da to bude do kraja života, kao što su moji roditelji dan dana zajedno. Tako sam vaspitana patrijarhalno i imam tu sreću da sam pronašla čoveka koji mislim da je moja srodna duša i iz tog razloga sam ja shvatila da je to ono do kraja života, odlučila sam se na taj korak i da se ja udam. Eto, a kakva si bila kao mala? Kakva si bila? Kakva je Katarina bila kao devojčica? Ja je ludilo. Ja sam ti bila antihrist, iskreno ti kažem. Da, od 7. godine to kako dođu gosti. Slušajte kako znam da pevam i stanem na sred dnevne svoje i počnem pevam. Ljudi me ovako gledaju gosti kao što je s ovim detetom. Tako ja izletim, krenem da pevam, da glumim i sve to. Tako da su znali. Čije pesme si volala da pevaš kao mala? Ja, Bojana i ja smo... Bojana od malena stvari voljela da peva sa mnom. Ima sluha, ali nije baš to, ali uvek smo voljeli zajedno da pevamo. Takmičili smo se ona Dragana Mirković i Ceca. Pa ko će pre na stolicu da uzme mikrofon i da peva? Tako da Dragana Mirković i Ceca i mislim i Lepa Brenda su se najviše slušali kod nas kući. E pa dobro, dakle, ono što je karakteristično za tebe jeste da si u estradnim vodama, ali ti si neko koji je upisao Fakultet za komunikaciju i medije. Otkud, zašto ta ljubav prema estradi? Vidim da si kao mala već pokazala. Ja sam kao mala već pokazala, da. Drago mi je što moj otac, mislim, kada sam odlučila da se prijavim za Zvezde Grada, svi su bili oko mene, joj, šta će ti to, gde ćeš ti u estradu? Uvek su se pričali džungla, Zmijsko leglo, ne znam šta su se pričali za to. Ma rekao, ma jo, kao šta mi, hoću da se pokažem, pa ja znam da pevam, da probam, pa da vidim šta. Jedini me tata podržao, onako, ajde, idi, pa što da ne. Tako da, kada sam ušla u sve to, nisam znala da će, naravno, biti teško i sav taj put i pevanje i kroz svih 10 godina na nastupima šta se prolazi, kakve ljude upoznaješ, kakvi ti ljudi dolazi na nastupe. Nije to ni malo
lagan put i korak da uđeš u sve to tako mlada. Ja sam sa 18 godina počela da pevam u Mistiku u Beogradu. Jedan od najboljih klubova je tad postao, Mistik i Teatro. I tu imam sreću da sam tu počela da radim. Naravno, mnogo manje cifre nego što sada radim, ali treba se truditi. Se sećaš prvi honorar? Naravno, 150 eura je bilo. Pa, znaš kako, mora se od nečega početi. I drago mi je da posle 10 godina i trudom i radom i željom i jedino što me održalo svemu ovo je što imam ja najveću ljubav prema muzici, prema pevanju. Ja kad stanem na binu pred publiku, kad oni pevaju moje pese, kad oni vrište, kad oni ostanu do 5 ujutru do kraja na mom nastupu, kad ja vidim i na kraju da ljudi plaču kad pevam neke balade, e, to je za mene uspeh. Nije meni uspeh slikanje Instagrama, a imaš milione, a imaš on, nije. Meni je to da ja uveselim ljude, da ljudi izbog meni plaču od sreća, a i da se vesele. A na što si potrošila prvi honorar, se sećaš? A, izvela sam društvo odmah izlazak. Pa da, drugarice, ne znam, na piće, pa onda kako mi se posle skupljao novac, onda jedan izlazak, pa drugi, pa sve tako. Nisam na sebe, uglavnom sam trošila na društvo. E sad, ono što je bilo interesantno, jesu upravo ono što sam i kroz najavu rekla, ta tvoja misterija oko toga, da li je tvoj otac kupio, odnosno plaćao kartice da se glasa za tebe. Ti si u finalu bila osma. Je li tako? E sad, bila je ta spekulacija da će tata da ti obezbedi pobedu, pa je nastala cela fama oko tebe. Znam, sećam se. Naravno, na dan finala je izašao neki naslov koji je onako baš u mene malo upropasio po tom pitanju i onda su stavili sa strane Amara Gileta koji je tada pobedio. Ja sam malo dobila lošu reklamu tada, ali nije mi krivo i ja sam se dokazala sebi jer nijedan tata ne može da ti plati u životu da ti postaneš to što sam ja danas. Ne džabe meni ako ja nemam harizmu, ako ja nemam glas, ako ja nemam pesme, ako ja nemam to nešto na bini zbog čega ljudi dolaze zbog mene. Ne može da dođu zbog mog tati kartica da je on meni obezbedio pobedu. Tako da, tad sam rekla njemu, eto, osva sam, dobila sam pesmu od Zvezde Granda u finalu, ali sam ja izrazila želju, tata, molim te, da mi platiš, da mi kupiš prvu pesmu od Amira Handanovića i Marine Tucaković. Ja rekao, naravno, i prvu pesmu koju su mi uradili, tada je bila jedna Đubre Običo, koja se eto i da, danas, posle 10 godina, i tekako sluša, peva, svira svuda i dalje veliki hit. E, pa misli da je vreme da čujemo tu pesmu. Može? Može, naravno. Katarina Grujić i jedna Đubre Običo. Nisi mi bio u planu, nisi mi bio na dlanu, ali pak doći te. U moj si ušao život, u sitne sate se krupne greške naprave. Od toga dana ja ne pijem više, jer kada pijem sve si mi bliže, sve si mi bliže. Šta li sam na tebi to videla, jedno đubre običo, sedno se zadizala, pa sada žmurim sa drugima ja, jer ne mogu da verujem više svojim očima, svojim očima. Zanimljiv, lep, hladan i nedodirljiv, ali pak noći te. U moj si ušao život, u sitne sate se krupne greške naprave. Od toga dana ja ne pijem više, jer kada pijem sve si mi bliže, sve si mi bliže. Šta li sam na tebi to videla, đubre obično, sedno se zadizala, pa sada žmurim sa drugima ja, jer ne mogu da verujem više svojim očima, svojim očima. Katarina, ovako kada smo malo otvorili taj muzički deo, red je da te pitam, s obzirom na to da si zaista postigla veliki uspeh, da li si zbog toga primetila, osetila na svojoj koži da si navukla i gnev i ljubomoru, sujetu,
drugih kolega koji svakako nisu toliko uspešni kao ti? Pa ja mislim da sam ja više osetila ljubomoru i sujetu od uspešnih kolega nego od onih manje uspešnih, iskreno ti kažem, to je baš fascinantno. Ja razumem da se na estradi svako bori za svoje mesto, ali ne znam kako dalje ljudi ne shvataju da za svakoga ima mesta. Evo sad vidimo danas da svako drugi je pevač i svako drugi je pevačica i uspeo. Ako imaš to nešto i svoj pečat, ti ćeš uspeti. I tebe ne može niko da pokopa, niko ne može da te uništi. Ti možeš samo sam sebe da uništiš. Tako da, uglavnom sujetu i tu da kažeš neku ljubomoru sam osetila od uspešnih ljudi kao što sam i ja, nikad od manje uspešnijih. I ja već pričam... Početak moje karijere, ja mlada, neiskusna, naivna, mene se to nerviralo, hoću da se svađam. Možda sam ja napravila tad grešku, možda sam ja bila nemilosrna prema nekim koleginicama i možda sam ko zna šta tad komentarisala. Ali eto, godinama se stekne iskustvo, sazriš, pogotovo sad kad sam postala majka, to nekako žao mi bude što sam nekada bila tako previše oštra ranije. Možda je to trebalo da bude tako u tom periodu, ali sada apsolutno imam neke drugačije prioritete i to i treba tako da bude normalno. I ozbiljnija sam i iskreno ti kažem u ovoj fazi koju sam sada, novoj, životnoj, mnogo mi više odgovara nego ranije. A šta nekako nisi očekivala da će te sačekati na ovoj estradi? Jesi ti mislila da je to zaista sve onako sjaj, glamur, medij? Pa ne, ja sam mislila da je lepo. Nemo sad, ja sam mislila kako su oni to predstavili, to je džungla, to je ludilo, boriš se, zašto se borim, što bi imala potrebu da se borim. Zato što nikada nisam imala kompleksa i nikada nisam bila ljubomorna ni na koga, jer sve što sam ja poželila u životu, ja sam imala. A ne želim nešto što neko drugi ima. I nikada nisam imala isti neki ukus kao drugi ljudi. Tako da, imala sam, na primjer, i osudu od naroda u početku. Kako je ona previše ozbiljna, bezobrazna u emisiji. Pa kažem, ali ljudi, ja ne mogu da dođem u emisiju da se, sad izvinite, izazvali, debilišem, da se glupiram i da se kreveljim. Meni emisija je neko mesto gde ti treba da pokažeš sebe u pravom svetlu i da pričaš ozbiljno o nekim stvarima, a ne da se smijem, da se bacakam i da radim neke stvari. Pa sam tu ljudima malo bila i bezobrazna, nadobudna, nadmena. I onda kad me upoznaju ljudi kao, jo, pa ti uopšte nisi to što si tako kao bila. Pa rekao, da, ali ja u emisiji moram da budem ozbiljna. Tako da sam navikla sada na to i sada mi, na primjer, ljudi kažu, kako si ozbiljna, kako si lekarna, kako lepo pričaš, svaka ti čast, ne debilišaš se kao neke, na primjer, koleginice. Ja kao, eto, 10 godina sam to radila i sad ste rekli kao bravo na to. Tako da, ima svega i svačega, iskreno ti kažem. Zašto nisi završila fakultet? Krenula si i gde je zapela? Da, pričali su već o tome. Meni je žao zbog toga. Ja sam upisala i do druge godine sam stigla i onda sam tada ušla u Zvezde Granda, završila finale i počela sam da radim 5 dana nedeljno, pa sam ušla i u Reality 1 i sa ove tačke gledišta jako mi je krivo što nisam završila fakultet, ali mislim da nikada nije kasno i da uvek mogu da se vratim tome, samo da nađem više vremena da mogu da ubacim i to. Voliš da učiš? Pa ja sam bila u Vukovac, boga mi u osnovnoj školi, onda srednje sam malo... Kad krenem pubertet, onda sam svi malo se spustim, ali... Bože moj, volim. Da, i kažem ti, baš mi je krivo što u svojoj kući nemam diplomu, eto, završeno fakulteta. Reality show program? Da. Molim te, reci mi, šta je to tebi trebalo u životu? Pa iskreno da ti kažem, trebalo mi je. Jer ti je trebalo? Trebalo mi je, da. Ja sam isključila. Mislim, i tad sam mislila, kao što je to, nije ništa strašno u reality. Sećam se da je Saša Popović, mi smo da ste imali predstavljanje pesme to za finale i ušao je gore u backstage i pitao, e, ko će od vas da ide u Farmu? Ja! Prva si se javila. Oni svi ćute, kao i kao, ja idem. Ja me gleda, kao, hoćeš neko? Hoću stvarno, hoćeš neko? Slobo ti, Slobo Đurković je tada sa mnom. Hoću, kao, i nas dvoje smo ušli. I meni je bilo to stvarno zanimljivo. To mi je... Htela sam da oprobam sebe nečemu novom, da vidim kako ću da se snađem. Međutim, stvarno sam ostavila dobro sliku o sebi. Vredna. Ponela sam se baš onako kako ja jesam. Ja sam bila drčesna, se svađala, ali ja sam kao me neko napadni, kao neko nije u pravu. Ja sam razdela nepravdu, ja sam bila borac za to. Kako ja sad da nekome objasnim, sad ne mogu ja nikome da objasnim da to nije tako. I ne mogu nikoga da naravno nagovorim nešto što neće neko da shvati. Ali lepo sam se snašla i mislim da mi je u tom trenutku ta Farma donela još veću popularnost. Da bi sad ušla u reality.
Pa ne, sada nemam potrebu. Ja, pa to. Pa ne, nemam za neki dobar honorar, ako bude ono... Ne, ne, nije se radilo to o honoraru. Ja sam imala ta želja da se oprobam. Tu plus sam dobila i novac od toga, što je bilo da kažeš i plus. Ali sam dobila i popularnost i moja pesma se jako pročula svuda. I kažem ti, posle Farme, kada sam izašla, 5-6 dana nedeljno sam radila. Je li tako? Da. E sad, kako je u tom tvom poslu na terenu? Dakle, da li je sve ono što ti postaviš, što želiš, da li se to zaista tako i realizuje? Pa nije baš to, mislim, nije to tako lako. Si kaže, a šta je tebi problem, izađeš na binu, pevaš i to je to. Tako je, to tako deluje. Pa nije, naš, evo ti, na primjer, ja sam sada bila u Beču, radila sam Beč, pa sam sutradan letela za Sarajevo, pa sam iz Sarajeva 3,5 sata išla kolima za Trebinje, pa sam radila u Trebinju, pa sam se onda vraćala svojim jednom kombijem 10 sati. I onda sam, naravno, završila sa temperaturom, upalu celog tela, neispavana, umorna, to svaki pevač koji radi ovaj posao vrlo dobro zna da najviše neispavanje i taj umor i put tebe najviše uništi. Ali ti kad izađeš na binu, imaš osmeh, tebe publika ponese, ti daš 300% sebe, ali posle apsolutno nisi ni za šta. Tako da nije sve bajno i sjajno, isto kad priča kao šta tebi ideš kao na spot, to snimiš to 2 sata, kakvi spot se snima 12 sati. To niko nema što ti. I na minus, i na plus, i da li si u nekom vešu, ti imaš na minus 10, sećate drugovi pesma, mi smo u 5-6 ujutru, ne znam, bila je minus 10, ja, haljenica i čizme, i snimaj 2 sata na minus 10. To ti je to, posle bolestan, infuzija. Imala si i probleme sa glasnim žicama, koliko se sećam. Pa da, to je... Da li je bila operacija neka ili nešto se desilo? Jeste, to je bilo posle Farme, ja sam izbacila pesmu Lutka, i stvarno je pesma ozbiljno oborila rekord i postala veliki hit. I tu sam radila 7 dana nedeljno i preforsirala svoj glas. Nespavanje, nisam se čuvala i dobila sam polipe na glasnim žicama, koji su inače morali da se operišu. Nije moglo tako da prođe lako. I posle toga 9 meseci mi je trajao oporavak i nisam imala glas. Tako da u tom trenutku je... Bio najgori period jer izgubiti nešto se što najviše... Se plašala da ćeš uopšte moći da povratiš? Zato što se svima vraća posle mjesec dana glas, meni nije. Ja 9 meseci nisam imala glas. Sad, da li su doktori zakačili ili nešto se tu desilo, ja sam se pazila i radila onako kako su mi rekli. Ali taj osjećaj da nemaš jednostavno nešto što ceo život voliš, što je tvoja ljubav najveća, pa čak i za normalan život i da pričaš, ja nisam mogla ni da pričam, a kamo li da pevam. Tako da je to bio jedan najteži trenutak u mom životu, ali drago mi da je sve prošlo posle kako treba, da sam se izvukla iz svega toga i da se, hvala Bogu, sve vratilo na normalno. Evo ovako, kada pogledaš unazad, zaista jedna blistava karijera mlade jedne pevačice. Sve si postigla što si želala. Ono, svoje ciljeve si i ostvarila. Međutim, na tim nastupima mnogo toga se dešava. Šta je najgore, najneprijatnije što si ti kao estradni umetnik doživela, a da možeš da izdvojiš kao ružnu stranu svog posla? Pa znaš šta, ružna strana mog posla je jedino što, nažalost, u kafani i noćnom izlasku uvek možemo da naletimo na razne profile ljudi. Na razne profile ljudi, kako i alkohol utiče na njih, kako se ponašaju ne samo prema nama pevačima, nego i prema publici ili svom društvu. Bilo je, naravno, u životu nekih neprijatnih situacija da hoće da se neki pijeni čovjek popre na binu, da mi ote mikrofon, hoće da peva ili hoće da mi baci pare, da mi stavi među grudi. To ja ne znam kako u tom trenutku opet moraš da se postaviš normalno i da razmišljaš da ga ja ne isprovociram, da ne Bože on mene udari ili da se nešto ne desi, ali ja u tim trenucijama ne mogu nikako da razmišljam. I sećam se da jedan muškarac teo da se popre na binu i kao da mi da pare ili da krene da mi da u ovo. Ja sam sa ovo nekako fljas udarila po ruci, on stao, onda skočilo obezbeđenje da ga skloni jer nema potrebe za time. Nismo na vašaru, nismo stvarno u svincu, nismo, mislim, dođeš u klub, naručuješ pesmu. Ako već naručuješ, ako ti je dozvolilo obezbeđenje, daš normalno pare, da li će prihvatiti ili ne. To je potpuno sada nebitno, ali tako neko, da kažem, džukački ponašanje ima. I pogotovo što se radi o alkoholu. Da, tako. Jer ne znaš kako će koji čovjek da odreaguje. E sad, onaj najzanimljiviji deo jeste taj tvoja ljubav sa fudbalerom Markom Gobeljićem. Da. Dakle, tu smo se svi iznenadili. Kako ga pomeneš, vidi meni osmeh na licu. Ja se ozarim. Molim te, otkri nam, ali ajde sada, nadam se da postoji neki deo o kojem nisi govorila u javnosti. Kako je sve počelo? Dakle, otkud Marko Gobeljić u tvom životu, posebno u životu porodice, grobara?
Dakle, vi ste moj, ne, da ti ispravim, moj tata je bio zakrati grobar. A, baš priča, moj tata priča svima anegdotu, kaže kako je bio zakrati grobar i sve to kaže u srednjoj školi i on nož ovako na klupi i iscrta grb, partizanovu grb i sve to kaže, ali sad ja volim Zvezdu najviše na svetu zbog svog zeta. Zbog svog zeta. Tako, dakle, vidite kako se to promeni. Dokle god njegov zet bude igrao u Zvezdi, on će navijati sa Zvezdu. Ja, kako to poštovanje, šalim se, da. Ne. Pa znaš kako, Marko to se zaslužio. Da nije takva osoba kakva jeste, moj otac nikada ne bi promenio mišljenje, ne bi sigurno se prebacio s jednog kluba na drugi Eto, klub. Eto, dakle, taj prvi trenutak, kako ste se vas dvoje upoznali? Upoznali smo se tako što je Marko došao na moju slavu nepozvan i rekao ja sam Marko, dobroveče, ja sam Marko, sreća slava. Čekaj, tebi ili tati? Meni. Ja, zato što moj tata i ja imamo neku tradiciju godinama. On prvi dan slavi sa svojim društvom, a ja drugi dan ili izdajem neku kafanu i dovedem tu 50 svojih prijatelja. Ili kući kod nas imamo na slavsku sobu da dovedem i onda. Ali u tom periodu sam ja slavila kod naših prijatelja u restoranu. I mislim da je to bilo 2-3 ujutru možda kad je on došao. Mene pitao drug, može dođu moj drugi? Rekao, ne može, kao smarte, aj kako mi sad dođu neki drugovi. Kao Marko Gobić, ono, no. Aha, dobro, kao, znaš. I onda je on došao i le. Ja sam... A si ti uopšte znala ko je on pre nego? Poznala sam, mislim... I kako si mišljenje imala pre nego što... Pa ne, nisam, ne mogu da imam nikako mišljenje, jer ga nisam nikada preupoznala. Ja sam poznavala njegovog najbolj druga Vujadina Savića, jer je sa mnom išao u srednju školu i od tad ga poznajem. I tu sam možda videla na Instagramu da se oni druže, slike, kače i sve to, ali nikada nisam imala nekih previše dodirnih tačaka. I onda smo se tako upoznali. Prva rečenica, kada je pružio mom tati ruku, ja sam Marko, on gde si zete? To je tako bilo spontano krenulo i na kraju se ispostavilo da mu je i poslao zete. Čekaj, je li ti smeta to kada kažu da si još jedna u nizu žena fudbalera? Ja, pa dosta su... Dosta su prenosili nekako drugačije, kako sam ja rekla. Ne, naravno mi ne sve to nisu prenosili. To kako sam ja užasnuta time. Naravno da nisam užasnuta time, jer ljudi znaju da ja imam svoje zanimanje i da sam ja postojala i pre Marka i... Ostala sam i dalje Katarina Grujić i dodala sam Gobeljić. Tako da meni je bilo bitno kad sam pričala sa Markom da... Prvo sam naravno pitala njega, ti smeta da ja ostavim svoje i da dodam tvoje, naravno da ne. I rekao mi je, ti si pre mene bila Katarina Grujić i mislim da bi bilo glupo da zbog mene menjaš sada prezime, budeš samo Katarina Gobeljić, možda budeš Katarina Grujić-Gobeljić. Ali da dodam, ne da ostavim samo Grujić, nego da dodam. Tako da baš ima razumevanja i mislim da je to nekako baš bilo lepo sa njegove strane. A kako se slažeš sa njegovom porodicom? Ima divne roditelje. Divne roditelje koji od prvog dana kako smo mi stupili u vezu i od kad sam otišao u Kraljevo i kad sam ih upoznala, stvarno imamo predivnu komunikaciju. Toliko smo se zbližili, pogotovo i sada od kad imamo Katiju. Mnogo nam pomažu što se tiče Katije. Kad god imaju prilike, kada su slobodni, dođu do Beograda da nam pomognu. Pa ja onda kad mogu dođem do Kraljeva da odvedem malo Keti da je vide. Tako da stvarno nekako... Divni ljudi iz naroda, kao i što su i moji roditelji, i njegovi su isto tako. I ne kažu za džabe, za Kraljevčin, da su najbolji ljudi. Je li tako? Da. Pa da. A kako se slažu prijatelji? Najbolje, najbolje. Veruj mi, prijatelji se najbolje. Evo imamo grupu na Viberu da šaljamo stalno snimke i slike Kati i to kad krene zezanje i smejanje, to je ludilo. Babi, dede, kad krenemo mi, Marko i ja da zezamo babi, dede, deste. Tako da oni stvarno imaju super komunikaciju. Bili su sa skoro i kod nas na slavi i sad evo su bili za vikend kod nas. Tako da baš onako jedna divna, velika familija. Na čijoj je strani sve krva kada se posvađate vas dvoje? Onako kada... Pa uglavnom na moje, da. Da, uglavnom na moje, ali nemamo, Marko, ja, da kažeš neke ozbiljne svađe, neke prepirke ili tako nešto. To je uglavnom ovako, jer smo oni ja malo više vatrenije osobe i volimo da smo malo glasniji. E sad, ono što je interesantno jeste to prosto, to je tako, ne znam zbog čega, ali kao kada se žena ili pevačica ili nebitno uda za fudbalera, to je uglavnom zbog novca. Da, to je neko... A ja sam pričala, znaš kako, zato što je verovatno postojale su devojke, žene koje su se udavale samo zbog toga. Ali mi danas imamo dosta žena fudbalera koje imaju svoje zanimanje, koje imaju svoj posao. Pa čak i sam i pričala i koje su samo domaćice i koje su tu zbog dece i toga. I to je jako veliki posao.
niko od njih ne sedi kući, digne nogi i to je to gleda u plafon. Sigurno da nije tako i svako od njih ima neki svoj posao i domaćice biti najteže, svakako. Kako ne? Tako da... vole da ljudi vole, ali ne znam sad da li je to zato što su možda i ljubomore ljudi sad. Ne znam, ni ja na žene futbalera, ali mislim šta da... Šta je uvek ta misterija oko žena? Pa ne znam. Kako je biti žena futbalera? Šta znači to? Pa ne znam. Eto, prosto kako, šta je sad to pa nešto... Ne znam šta je to wow ljudima. Nek se udaju i žene za futbalere, pa nek probaju, ne znam. Meni je apsolutno normalno, ne znam. Marko je... Naprimjer, dva puta nedeljno u karantinu ima utakmice, svaki dan ima treninge, ja vikendima nisam tu, radim. I nekako, kada nismo tako zajedno, uželimo se jedno drugog još više, možda je to nama sad drugačije. Možda da ja nemam svoj posao, možda ja sedim non stop u kući, čekam njega. E, možda bi bila drugačija situacija i možda ja to tako ne bi mogla. Jeste ljubomorna? Joj, Bože, ti, Vesna, čuj mene, Vesna. Vesna me pominje, Vesna, Vesna me pominješ. Da. To je tvoj alter ego. Bože, Ljiljana, naravno da da. Svaka čast i ja sam. Šalim se. Ne, pa nisam ja ljubomorna sad da branim da njega neko gleda ili da mu piše. To ja sam izabrala sebi i najboljeg čoveka pored sebe. Bože moj, pa mora da bude najljepši pored mene. Ali nemam problem pogledati ovu sliku, pogledati ovog muškarca pored mene. Jasno, ali baš upravo zbog toga. On je važio za velikog zavodnika. Jasno. Lomile su se naravno oko njega. Ti si uspela, jako ali su. Da li ima tu uvek, joj, da li mi je veran? Znaš, ne. Kako, ja, kako, ne, ja ne mislim o toj tako ljubomori. Ja što se toga tiče, ja Marka poznajem i znam kakva je on osoba. Ja tu problema nemam što se tiče poverenja i svega toga. Meni može ljubomora da proradi jer ja znam kakve su samo žene. I znam kako znaju da budu napadne i znam kako žene u današnje vreme apsolutno ne prezaju ni od čega i dosta njih sad u ovo vreme ni nema niti neko dostojanstvo, niti samo poštovanje, niti bilo šta, niti poštuju druge žene. Tako da iz tog razloga ja možda mogu da puknem kada vidim kako se žene ponašaju u izlasku, u klubu i tako to. Ali na njega naravno da ne, jer znam kakva je ona osoba i apsolutno imam poverenje u njega. A on? Je li ima ljubomore sa njegove strane? Ipak ti si... Nema. Nema. E, sad nema. Malo, samo sigurno nema. Malo. Meni je, ja ti kažem, meni je najbitnije. Šao mi je što nije tu, pa da... Našla sam sebi srodnu dušu. Meni je bilo i najbitnije svega da on podrži onako istinski moj posao. Moj posao stvarno nije lak. Da, to treba razumeti. Muškarac mora da prihvati da mu je žena poznata, da mu je lepa, da će svako da me gleda, da će svako da priđe da mi možda udali kompliment, da će svako da mi naruči pesmu, da svako hoće se slika sa mnom. Ali sad ne znam iz kog razloga. Naravno da nije to sve jedno, ali poznavajući isto tako on mene, kako sam ja osoba, zna kakav ja kodekse u životu imam i kako sam ja vaspitana, apsolutno ima poverenje u mene. I drago mi je što mi je najbitnije od svega da stvarno poverenje ima u mene zbog mog posla. Mm-hmm. Meni da ja da nemam u njega odobrenje da radim ovaj posao, da mi rekao, e, sad si udata, nema toga. Jel bi se... Ne bi. Ne bi? Ne bi. Ne bi prestala fem. Pa to, dakle, ne postoje. Sad Marko ti kaže, ljubavi, vidi, sad ona prije potpiše za neki klub, otkud znam. Ja sam rekao da s kim god da potpiše, da ode, ja idem sa njim. Ali ne znači da ću ja završiti svoju karijeru. Ja ću uvek naći rešenje da mogu da održim svoju karijeru, ali da budem uvek podrška pored mog muža. To uvek. Znači, ne postoji u životu, za sve postoji rešenje i za sve se može naći rešenje, tako da mislim da može da se nađe to da se uskladim, da ja čak i otputujem sa njim i sa Katijom da negde živimo, ali da vikendima mogu da se snađem i da održavam svoju karijeru i nastupe. Jel postoje naznake za tako nešto? To ćeš morati da pitaš njega. Ja ne volim da... Želimo se zna. Ja ne volim, pa da, ali ja ne volim da otkrivam planove, ideje i budućnost što se tiče njega i njegove karije, njegovog posla. On je tu glavni da priča o svojim delima. E sad, šta si mislila o fudbalerima pre nego što si se udala za Marka, a šta sada? Sad si već i u tom svetu upoznala si... Pa ja nisam, ja pre nisam imala nekih previše dodanih tačaka sa sportistima. Ali ono što si čula, videla... Ali se sećam da se jedno predizgledan, ja ne mogu da se sveti, sad ću možda da ispane glupo, da li nešto da su slavili titul ili nešto je bilo, mislim, možda pre ne znam koliko godina. Tad sam ja pevala, Zvezda je prostajala i pevala sam. I tad je bio Vujadin. Ja sam jedino Vujadina poznavala jer je on išao sa mnom zajedno u srednju školu. Ali nisam imala nekih dodanih tačaka i... Samo što sam uspela pročitam po novinama, to je ono kako izlaze separe iz splavaruše, tako to kako su oni pisali. Ali nisam imala nekih dodirnih tačka, tako da mi se ništa preterano nije promijenilo, ali kako sam upoznala Markove kolege i njegove prijatelje, oduševljena sam kakvi su to momci i kakvi su to ljudi.
E, sad, zaustavi se. Dobro. Imamo jedno iznenađenje za tebe u pitanju video prilog. A sad ćeš i da pogledaš ko je. Wow! Da, da. Da gledamo ovamo. E, sad mislim da možeš, ovo je tvoja kamera. E, pa, dragi moje, čao. Nadam se da je iznenađenje uspelo. Vrlo rado sam želela da dođem u studiju, ali eto, s obzirom da smo u Španiji, nisam uspela. Ja ću vam ovim putem ispričati kako se Katarina i ja poznajemo. Mi zapravo imamo puno zajedničkih prijateljica preko kojih smo se i upoznale. I tako pre 4 godine, možda čak i skoro 5, smo se upoznale, ali smo počele da se družimo posle jednog venčanja, zapravo svadbe, kod Tijane Milutinović. Tako da, sedele smo zajedno za stolom, ja sam bila trudna 9. meseca svojim prvim sinom, par dana pred porođaj zapravo, tako da smo se tu fenomenalno provele. Kao da ja nisam trudna, do kasno u noć smo pevale, igrale, ona je naravno pevala. Bila je glavna zvezda, kao i uvek. I onda se tu zapravo desila ta anegdota gde se ona našalila i mazila moj stomak, jer obožava decu, obožava bebe i šalila se da će to da bude njen zet. I eto, par godina kasnije, Katarina je rodila ćerku, a umeđu vremenu sam ja rodila još jednog sina. Evo ga, njen zet. Hoćeš da kažeš čao? Hoćeš da je kažeš čao? Hoćeš da kažeš čao, Keti? tako da se nas dve zapravo poznajemo 4 godine. Kada je Katarina rodila ćerku, ja sam se uvek šalila sa njom da može da bira ko će biti zet, da ima 2 izbora i uvek se zezamo prio kako ćemo, prio lako ćemo. Tako da, eto, loptice, evo za minut, može? Tako da, zapravo nikad se ne zna, ja sam tako njoj naslutila devojčicu, vidjet ćemo da će se moja željica i ostvariti. Ljubim vas obe puno i jedva čekam da se družimo zajedno, da eto možda i gostujemo zajedno u tvojoj emisiji. S obzirom da ne mogu od njenog zeta ni video da snimim, tako da, drage moje, ljubim vas puno. Joj, divno, joj, moj zetić je mali, najljepši na svetu. Pa ne, to jeste istina. Ja se stvarno poznajemo dugi niz godina i to sve što je rekla za Tijaninu svadbu jeste. Joj, mazi stomak, ona ovolika sedi, joj, uf, ali ona igra, skače, luduje. Ja kažem, zet. Tako da nam je ostalo i onda se srećemo tako i na putovanjima i kad dođu u Beograd, vidimo se. E, se družiš sa ženama fudbalera? Da. Eto, ali više sa svojim koleginicama ili sada sa ženama fudbalera? Nije, znaš kako meni moj posao i moje obaveze dopuste. Kad, ko može u stvari, uglavnom sa Markovim kolegama, kada se sastane, kad imamo neku žurku, nešto, svi dolaze sa ženama i tu su uvek svi zajedno, ali imam par njih, sa Snežom sam isto nerazdvojna, još sa par njih se družim sa Anom isto, tako da... Kad god uhvatimo neku priliku da su slobodno oni ili ja, to je to. E, si sigurna da su ti svi oni, da kažem, prijatelji, da možeš da im veruješ, da su iskreni prema tebi? Na koga misliš? No, generalno, kada u to društvo. Da kažem, da li si ono kada upoznaš tako nove... Pa dobro, ne, da mogu ja da kažem za sve igrači, sa sve njihove žene, da su mi se to prijatelja i sve to poznajem. Ali imam par njih sa kojima sam stvarno se čujem svakodnevno i s kojima se družim i koji stvarno mislim, jer ako je njihov suprug najbolji prijatelj mom suprugu, onda sigurno da su i oni mnogo dobre osobe. Tako da, sa osobama koje sam ja nerazdvojna, jesu moji prijatelji. E pa to. Jesi, da kažem, se iznenadila od nekog, da te prijatno iznenadio kada si upoznala tu osobu? A da si imala možda drugačije mišljenje? Pa nisam, iskreno kažem ti, nisam ni pratila toliko sport ranije, nisam toliko upoznavala fudbalere i bilo mi je glupo malo kad sam ušla sa Markom u vezu, joj, neke stvari u fudbalu nisam znala. I onda kad odem u emisiju, uvek naravno moraju da me pitaju šta je ovo, šta je ono. Ja kažem, Marko, molim te, ajmo jedan čast ovako fudbala, ti meni održi sve što misliš da treba da je zapamtim. Onda kada je nešto znam, jao Bože, kako nisi zapamtila. Znači, naučila si šta je 16 terac? Sve sam naučila, dobro,
penal. Sve naravno, sve to znam, ali ja nekako ne volim da se mešam u njegov posao i ne volim da komentarišem jer ja nisam kompetentna. Tako. Pre nisam gledala, iako ga sada gledam, ja opet jesam strastan i navijač zbog njega, ali ne zato što, da kažem, volim eto, fudbal da gledam i muškarca, eto. E sad, videla si sama, Ana je zaista izašla u susret, međutim, ona je žena prošla Golgotu nedavno. Da, da. Ana je napredivna devojka. Prvenstvo. Jeste. Ja je poznajem, zato ti kažem, dugo i družimo se i sve i kad god imamo prilike i sve. A krivo mi je što se sve to tako izdešavalo. E šta je tu bilo? Ja uopšte ne mogu ja da povežem. Ja nisam ulazila to. Ja ne volim da komentarišem kada se mojim prijateljima dešavaju tako neke stvari. Ne volim javno da pričam o tome jer produbljujem onda i dajem onda naznačaju tim ljudima koji su hteli da upropasti i samo da produbljuju tu temu. Jednostavno, ja sam rekla... Zato sam ti pitala da li misliš... Ja sam i rekla, znam da će porodica Rajković da podnese sve što treba i tužbe i da izađe na videlo prava istina i da će više da zaustave te lažne natpise i gluposti. Kogod to da pušta, kogod to da priča da ti napadaš jednu majku i decu i porodicu, iz kog razloga želiš nekoga da rastaviš. Ja samo kažem, ljudi, pazite se, karma je čudo, Bog je čudo, Bog sve vidi. Sve što radite u životu, sve će vam se vratiti, ali najgore od svega što možda neće vama nego vašoj deci. Ne znam zašto... Mislim, naravno, postoji zlo u svetu, to ne može se pobeći od toga, ali bar nekako da dođeš do glave do nekih ljudi da kažeš da se primiriš, da ti ne treba to u životu, sve će ti se vratiti. Šta si Ani rekla tada kada je bilo? Šta je ono prvo? Kakav si joj savjet dala? Pa nema šta da joj dajem savjete. Ona je jaka jedna devojka i vrlo se dobro... ponela sa svim tim, izdržala je to stoički, pogotovo kada je dete bilo u bolnici. Sve je izdržala onako kao pravi lav, ali izaći će svakako oni kao pobednici svega toga. E, u to ime hoćemo jednu pesmu. Može Lutka, evo, za Anu. Dobar život imam ja. Tako je. Ajde. Dobar život imam ja, a ga sa zvom tebe ljudi hvarila. Osmeh od milion dolara, baš sam te nasladila. A u sam se grozila ti, što se različu i hvale, samo da ih ne žale. Moje rane su nevidljive, gde su rane uvek najgore. Dobar mi je život, ali sam ja. Kao tu su me imali, kao tu su me gledali, ali ja sa lutkama nikad nisam zaspala. Ti si dokaz kuda ide ovaj svet, ti nisi
čovek, ti si greška i da stane ova vrteška. Vidjet ćemo ko je kome tu, ja ću bo, ja ću bo. Za tebe sam se borila, kona sam te rodila, ali je srce ničija, kolevka za bol. Sam, ali to sam ja i ne znam zašto bi se stidela što sam svoj noć dala red da me razviješ ko čašu ove i ti si dokaz kuda ide ovaj svet. Ti nisi čovek, ti si greška i ga sade ova vrteška. Vidjet ćemo ko je kome tu, ja ću bo, ja ću bo. Za tebe sam se borila, kona sam te rodila, ali je srce ničija, kolem da zavo. E, Kaća. Molim. Ima sada jedna rubrika, ona je veoma interesantna. Radi se o tome da gledaoci postavljaju pitanja Dobro. Našim gostima. Ona se zove Ti pitaš i sada ćemo da vidimo ovde pitanja naših gledalaca. Ajde. Samo da mi čitaš jedna. Tako je. Koliko je bitan plasman u Zvezdama Granda? Ti si pravi primjer i neko ko je merodavan da odgovori na ovako pitanje, s obzirom na to da tvoj plasman nije... Nije bio hajka. Zavidan, tako je. Odnosno, tako je. Pa znaš kako, evo, ja sam živi dokaz i to svi znaju. Ja sam bila 8. mesto u finalu. Ali sam sa 8. mesto u finalu napravila najveći hit Jena Đubrobično, Lutka, Greška, Drugovi i ostale pesme koje su tad bile. Imali smo i naravno i dosta i pobednika u Zvezdama Granda koje apsolutno su prekinuli posle se bave pevanjem. Što je po meni malo glupo, jer ako dođeš u to takmičenje da se boriš za sebi, za svoje mesto, onda ne možeš tek tako lako da prestaneš da se baviš pevanjem, jer ti je to život ili ti to nije život. I žao mi je što su neki pobedili i uzeli nekome mesto, a nisu to iskoristili. Ali eto, što se meni tiče, ja sam bila 8. mesto u finalu, tad je Amar Gile pobedio, tad se samo takmičila i Prijovićka, mislim da ona bila čak treća, Sloba Đurković, Miloš Brkić, Slađana Mandić, to je grupa bila jaka, jaka, to su ozbiljni svi pevači i drago mi je što smo svi uspeli na neki svoj način i ostali smo svi nekako u baš dobrim odnosima od tada. Se čuješ sa svima njima? Da. U kakvoj ste relaciji? Da. Je li bilo tokom takmičenja ili možda posle toga? Pa bilo je u toku takmičenja, bilo je naravno, ali to je bilo od ljudi koji nisu ušli u finale. Od tih ljudi uglavnom. Bilo je to kao ja bolje pevam, ti ne znaš i tako, onda sa strane posmijevanja ja pevam. Pošto pred imaš da probaš mikrofon i sve to, oni se kao smeju sa strane nešto kao... da ti samo daju, znaš, da tebi spuste samopouzdanje, da se ti uplašiš, dobiješ tremu. Bilo je svakakve stvari, ali onda kad se meni dupliraju glasovi, kad imam najbolji nastup i tako to u Zvezdama Granda se to dešavalo. Što se tiče mene, onda dobiješ na samopouzdanje, onda samo, šta je sad? I ja prođu i ne začute. E to, kada si, bukvalno to, kada si ti u pitanju i ja sam dobijala razne informacije, normalno, pa je bilo, evo, baš sam baš pronašla da ajde da kažem, da je postao neki video snimak tvoj koji je kružio, a da je to uspelo da se zataška, da se skloni. To nije istina. To sam ja tada demantovala i to je tada izašlo na dan finala da bi meni... To je interesantno. Ko je tebi smeštao? Jesi otkrila? Ne, nisam. I zašto baš to? Zašto se udara baš onako na žensku intimu na to? U tom smislu? Pa ne, a... Ja prvo što taj snimak, apsolutno nemam niti to postoji da jeste, to bi danas izašlo i to bi moralo da izaći. To ne može niko nikada zataškati, to smo već vidjeli u milion situacija. Ne znam ko je pokušao to takvu sabotažu i to je baš izašlo na dan finala. I možda iz tog razloga sam ja ostala na 8. mjestu, možda iz tog razloga nisam dobila neku veću poziciju, ali mi nije krivo zbog toga, nije mi krivo što se sve to izdešavalo, jer sam ja posle dokazala ko sam, šta sam, da ja mrlju u svom životu, nemam u svojoj karijeri. Mene interesuje samo da snimam dobre pesme, da pokažem svoj glas, svoj izgled, svoj stav, svoju harizmu, i da budem tu za moju publiku. Jer ja sam ovde zbog svoje publike, ni zbog koga drugog.
Da, ali ta kontroverza oko tebe je vladala od kako si stala na muzičku scenu. Uvijek je bilo nešto... Uvijek su me uhvalili, sam najbolje obučena, najbolje sam izgledala, najbolje sam pričala u svojoj grupi i sve. I uvijek sam nekako bila na nivou. Verujem da smetalo ljudima, pa ne možeš ti da uvijek budeš ispod mene, pa da ti ne smeta. Verujem da je toga bilo, ali... E, nisam govorili... ja, ali nisam ja nameštala da tako ljudi pričaju, nego su ljudi to sami pričali za mene. Tako je, onda su govorili da si ti tu preko veze. Pa da. Da, tebi... Bilo je... Tako bilo, bilo je... Pa, vidiš sada, teško je kad onda imaš i imućnog tatu i kad možeš sada da ti obezbedi i opet i to teško. Onda ne možeš da se, onda ne možeš da se dokažeš da si ti sve ovo stigo svojim trudom i radom. Džabe me i tata mi plati i sve kartice ovog sveta, pa mene neće gazda da zove zbog tate. Neću onda dođe da peva na binu, pevaću ja. Moraš ti da prodaš? Ja ću da pevam te pesme, ja sam prodala te pesme, publika veruje meni, ja imam svoj pečat na ovoj estradi. Ne veza, ne plaćanje, ne znam čega. A se desilo to da patiš zbog toga, da te to boli? Ne, ja sam ponosa što imam svog oca. Ne mislim na oca, nego zbog toga, zbog tih priča. Meni je to bilo krivo u početku, naravno, kad sam bila klinka i sve to, naravno me pogađalo, jer onda ne mogu da se dokažem da ja stvarno vredim. Kao što vredim, evo ja sam sebe dokazala. Ja više ne znam na koji način, niti volim, apsolutno više nije ni stalo do toga da se ja dokazujem. Ja sam svoj period dokazivanja pokazala. Meni je sada neki drugi korak u karijeri gdje ja treba da držim svoju ozbiljnost. Ja sam majka, ja sam ostvarena ulozi majke, ulozi žene, dobrog pevača. Ja punim klubove, ja uveseljavam svoju publiku. Meni je to najbitnije. E, kada si rekla žene, moram da se vratim malo, da napravim jednu digresiju, a želala sam to da te pitam još o početku. Ti si neko ko je odrastao u izobilju i neko ko nije imao potrebu da radi kućne poslove i da se uopšte bavi tim. Ja najviše volim da radim kućne poslove. Da li si nešto promenilo na tom planu? Ne. Radiš, znaš sve da radiš, šta znaš, znaš da kuvaš, da spremiš? Naravno. Ja ne znam što svi imaju takvu potrebu kao, ali znaš sve da kuvaš. Ja sve znam da kuvam. Ljudi, ja doručak, ručak i večer imam svaki dan kući i ja ga spremam. I, mislim, normalno je da imam 30 godina da znam sve da skuvam. Ja sam znala i sa 17 godina kad ostanem sama po 3 mjeseca moj od u Budvu. Ja 3 mjeseca ostanem u Beogradu jer radim svaki vikend i ostanem i sama, živim 3 mjeseca u kući i sama moram da spremam. Pa nisam sigurno hranila doručak, ručak, večer u restoranima. Ali imam, volim jako da kuvam i to me pokojna baka naučila i zbog nje imam tako veliku strast prema kuvanju. I od malena sam učila, tako da najviše volim da kuvam, pa onda volim i da čistim, volim da brišem prašinu, volim da sisavam, to mi je, nekako mi smiruje živce. I aktivna sam. Nekako, ne znam. E, pa svaka čast. I sve to stignem. E. I onda da se našminkam, posle se spremim, dođem ovdje kod tebe. Znači, može ustala sve. Sam u sve može da se posle. 7 jutra sam ustala. Keti me u 7 jutra sprobudila. Uvredilo je. Naravno. E, ajmo onda na drugo pitanje. E, ovako, da vidimo sada šta te je najviše zabolelo što si čula ili pročitala o sebi. Mnogo toga je bilo. Više i ne sjećam se tih naslovnih strana. Špekulacija, nagađanja. Mnogo toga je bilo, Katarina, kada si ti u pitanju. Da li postoji nešto, evo gledalce zanima, što te je baš poremetilo? Da li je to iz tvoje karijere, da li iz ljubavnog života? Mene su uvek savjetovali, nemoj da tužiš novine, imat ćeš još više problema sa njima. Tako, pametno si ti rekao. Pametno su mi rekli, dok nisam tužila jedne novine. I evo, posle 4 godine tužakanja i poročištima, ja sam pre neki dan dobila presudu, naravno, i moram da isplate štetu. To je bio naslov. Samo nešto ti kažem. Znači, nekad je zakon, odnosno nekad je zakon jaki od istine. Ne, mene može samo da povredi kada novinari pišu na istinu meni. Pozovi me, pitaj me. Ja ću ti reći. Nemoj ti da staviš naslov, to je tačno. Nije tačno. Moraš da me pozoveš da ti ja kažem. Nije tačno, ako već moraš da pišeš, piši, ali daj moju izjavu kako ti ja kažem. Možeš kaži, što jeste tačno? Nije tačno, dok ne proveriš. Tako da su jedne novine pisale, to su postale tada. Novina Fera se zvala, ja mislim. To je pre 4 godine bilo. Da, dobro, nije važno sad ko šta. Nebitno, ali je bio naslov, bio je naslov kako smo Amargile i ja u tajnoj vezi. On je tada bio oženjen. Ja sam tada imala vezu neku. To je bilo pakao, to su mene svi živi zvali, pljuvali, ti s oženjenim čoveka. Kažu, ljudi, nisam, ja sam sa Amargile, to mi dan danas tako dobar prijatelj. Mi smo kao brate i sestra bili. Znači, bukvalno niko u životu. Ja sam sa njegovom tadašnjom ženom bila top, nerazumno, znali smo se prije to. Me je toliko bilo nepre, toliko mi je bilo odvetno. I meni je samo od ovde, ja sam pozvala advokata, rekao, ja više ovo neću trpim, ja plačem. Rekao, neću trpim više ovo. Tuži, pa nemoj, kad ćemo da se... Ma ja imam vremena, imam i para, imam i vremena 4 godine da se ja nalazim. Svako ročište po 200 evra plaćam, oni nemaju. Idemo, idemo. 4 godine sam se tužila sa njima i prošle nedelje je stigla presuda, naravno. U to ime idemo na treće pitanje.
E ovako, da li bi ti uzela pesmu koleginici i kako gledaš na estradne ratove? To je ono što je nama najzanimljivije. Sada da si me pitala, sorry da si me pitala o pitanje pre 10 godina, ovo bi ti sad bla, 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 bla. Samo ne zanima. Dobro, a je pa to. Ne zanima me, apsolutno tuđi ratovi. Ja sad, vodim na primjer, samo svoje. Tebi neko uzme. Ja razumem, ja vodim svoje ratove, međutim, ja nemam ratove jer ja nisam da, u tom. Da, interesantno da nisam. Ja nisam u tom svetu da se ni sa kim prepirem, niti da se svađam, niti bilo što. Apsolutno, zato što ne gledam tuđi život i ne zanima me tuđi život i gledam apsolutno samo svoj život. Kako bi ti reagovala da tebi neko preotme pesmu, na primjer? Pa naravno da bi pukla. Ja znam za koju me situaciju pitati. Bilo je nekoliko, nije to samo sad, to se dešavalo i ja sam uvijek rekla, čija je pesma koja je kupio? Pa i meni su sada, pa se sada javljaju koleginice, pa pričaju, ej, sad jedna pesma je bila ponuđena meni, a sad je si bila Katarina. Pa majk ti pa si sedla posle 10 godina da kažeš to. Bilo je i takvih nekih situacija, ali nema ko je kupio pesmu, to njegova pesma. Možda je pre mene ne otpevalo njih 10 koleginica demo snimak, ali ja za to ne znam. Jesam ja kupila, jesam ja snimila. Moja pesma, kraj. Ja sam uvek tako pričala i to jeste tako. Neću da ulazim ni u čije ratove, neću stajem ni na čije strane, jer to mene apsolutno ne zanima. Svako vodi svoju karijeru kako misli da treba. Ja niti sam kompetenta da se mešam u tuđe živote, niti želim da vodim nečiju karijeru, niti da nikog savjetujem. Apsolutno isključivo sebe savjetujem u svom životu što se tiče ratova. Niko za mene nije stao na moju stranu kad je trebao, neću ni ja stati ni na čiju. Jel tako? Je li ima pravih prijateljstva na estradi? Naravno da ima. Ima, da. Pa naravno. Jedna njih je moja kuma Andrana Čekić, Tamara Milutinović, moja nebe drugarica godinama, Aleksandra Mladenović, Nadica Devo, Jelena Kosto. Ja ću ti nabrojati sve osobe, Vanja Mijatović, sa svim osobama koje se družim, koji su stvarno dobri ljudi. Ljudi, da. A estradne ratove, kako gledaš na to? Kada pročitaš da su se dve... Ja verujem i od kad sam dobila čerka, niti čitam novine, niti portala, apsolutno me ne zanima. Na Instagramu i na svemu. Više mi to nije sfera interesovanja, iskreno ti kažem. I drago mi je zbog toga. Ušla sam u neku drugačiju fazu svog života i potpuno nešto sve drugačije gledam. Ajmo onda na treće pitanje. Četvrto. Treće? Četvrto. Sad ide četvrto. A, da. Četvrto, dobro je, dobro. Pratiš na času. Evo, ako, ko je... E, to je sad bilo opet neka situacija prethodne nedelje. Ko je kraljica Juga? Možeš li da se izjasniš konačno i definitivno, po tvojom mišljenju? Nisam znala da imamo... Pa dobro, ne. Pitali su me, pretpostavljam, zbog Milice Pavlović, ali su mi onda rekli da imam dosta koleginica koje su sa Juga i ja ne mogu da... Kako bi ti izdvojila? Pa ja ne mogu da odlučam, iskreno ti kažem. Tu je publika da odluči svoje, ko je kraljica kog dela. Svi mi imamo hitove, svi mi radimo kako treba, neko više, neko manje, neko za veću cifru, neko za manju cifru, ali svi smo tu da jesmo. Ja mislim na estradi da za svakoga ima posebno mesto, da je svako unikat, svako može da se pokaže najbolje u svom svetlu, svako da ostavi svoj pečat kao što su svi ostavili pečate neke na estradi. Za mene mogu da postoje samo kraljice, one koje imaju 20, 30, 40 godina karijere, ozbiljne pesme. Ja bih voljela da svi mi, mlađe moje koleginice i ja, u životu imamo priliku i da, daj Bože, da ostvarimo, da imamo upola karijere kao što su imali i kao što imaju Dragana Mirković, Lepa Brena, Vesna Zmijanac, Zorica Vruncelik, Ceca. To su ozbiljne karijere, ozbiljne pevači, ozbiljni glasovi. Ja imam samo želju da mi, mlađe generacije, upola doživimo kao što su one doživjeli, mi ćemo da biti najuspešniji. Ali dobro, i ti imaš ozbiljnu karijeru za svoje godine. Naravno, neke slažem se. Neke tvoje koleginice takođe. Koga bi ti izdvojila, da kažem, da je egal i ko ide ka tome da postane baš onako u tom estradu, odnosno da ostavi ozbiljan pečat na estradi? Aleksandra Prijović. Po mom senzibilitetu i pesama i glasu, ja Aleksandru obožavam, njene pesme su mi fenomenalne. To je jedan od najboljih vokala na našoj estradi. Naravno i moja kuma Andrana Čekić koja je izvanredan glas, izvanredne hitove. Maladenovićka isto koja ima pesme, glaščinu, ludilo. Isto tako Milica Pavlović koja ima scenski nastup, koja ima vrhunske hitove. Svi imaju svoj neki pečak gde se najbolje pokazuju. Tako da mislim da imamo mi još dosta da gulimo da bi mi pokazali koja će da bude kraljica. U to ime zaista ima mnogo kvalitetnih pevačica, međutim ima i onih koje nisu pevačice, koje znamo čime se bave, a koje degradiraju vašu profesiju. Koliko ti to smeta kada znaš da se neke pevačice, odnosno neke žene koje se bave drugim zanatom, predstavljaju kao pevačice? Pa, ne može više toliko da mi smeta jer ljudi
za svakoga znaju ko je šta. Može samo da mi smeta ako danas ljudi u 21. veku nisu shvatili da pevačice nisu kurve. To moraju da shvate danas i to je to. Jednostavno, bilo je predrasuda uvek i uvek će ih biti u ovom poslu i možda i u svakom poslu, ali držim se toga samo da pevam, snimam dobre hitove, da nastupam i takve ostale priče me ne zanimaju. Jednostavno, pokazala sam ko sam i šta sam. I više nikakvi loši primjeri tako ne mogu mene da dopisuju. Eto. Dobro, ajmo onda na peto, ali tako? Da. I posljednje. E, sada, mnogi su pisali i pričali, ajde da ne bude samo pisali, da si više puta išla pod nož. Šta si konkretno radila na sebi? Joj Bože, kako su počeli da pričaju u vezi mene, šta sam sve radila, ispošće samo da su mi trepavice prave. Pa ne, ali znaš kako, ja nikada nisam, stvarno nikada nisam krila i uvek sam pričala otvoreno u vezi svega u svom životu, a ne o tom i nema potrebe da krijem bilo šta. Ja sam pričala uvek od početka, ja sam grudi uradila sa 19 godina i to je mi u meni bilo, baš mi bila želja i mama i tata su mi to ispunili. Bože moj, hvala Bogu, mama i tata, vidiš. Ali ja sam jedina od estetskih operacija, da kažeš, imala samo grudi. To što sam ja napunila usta jedan kubik i što sam promenila šminku i što sam drugačije crtam sada obrve, to su apsolutno neke druge stvari. Nose nisam dirala, jagodice nisam dirala, apsolutno ništa drugo nisam menjala. Jednostavno, drugačija šminka, drugačije obrve, napunila usta i to je to. Poštovani gledalci, mogu da vam kažem da Katarina uživo izgleda prelepo i prirodno i negovano. Mislim da je suština zapravo tome. Pa znaš kako jeste i videlo bi se da sam ja imala preteranu neku operaciju. To mora da se vidi, ali moje slike stari, sada su isti. Ja se svojih starih slika uopšte ne stidim. Ja vidim kako je bila meni ruža šminka ranije, ali svi smo se tako šminkali, ravne crtice, one obrve, smoky eyes, ono ovako ovde kao da smo sove, onako imamo crnu okočiju. Normalno to ne može da bude, ali to je tada bio trend. Sada konturišemo malo nos, malo drugačije se šminkamo, malo svedenije, tako da sve se nekako da menjati, ali što se tiče toga, eto, samo sam grudi uradila, da sam otišla pod nož i mislim da... Za sad je to to? Jel imaš nešto u planu da radiš? Pa neka, budem napunila 50 godina, vidjet ćemo kako će me klimaks spucati i šta će to dobrati. Znaš šta, pre nego što krenemo na još jedan splet pesama tvojih koje pevaš zapravo, ne znam šta si odabrala, sad ću da čujem. Pa čućeš neke jedne prelepe pesme koje ja inače ovako privatno radim. Aha, e, dobro. Hoću da te pitam, ovako iz srca, što se kaže, ono kao žena ženu, kakva si kao mama? Ne ono što mi vidimo iz medije na društvenim mrežama, nego tvoj utisak. Da li si ispunila svoje očekivanje kao roditelj? Da. Iskreno mislila sam da će biti mnogo strožija, ali dobro, ne mogu da budem strožija sad kad ona tako ima 14 mjeseci. Mislim, to kad bude bila starija i kada bude razumela neke stvari, verujem da ću biti strožija nekako... Marko uvek onako dobar policajac, ja sam loš. Ja uvek mora da se disciplina zna. Mora ovo kad se kaže ne, onda je ne. Nema izlazci? Pa ne, ja mislim ne. Mislim da je ključ u odrastanju i vaspitanju sa decom samo komunikacija i pažnja prema njima i priča. I pogotovo što imam ćerku, volala bih i radit ću na tome da joj budem najbolja drugarica, da može na mene da se osloni i da mi apsolutno sve što poželi u životu kaže, da mogu da je posavetujem i da se posavetuje stvarno. Mislim da je ključ u komunikaciji i pažnji. Ali ona je meni isti Marko. Iskrenosti. Marko. Jeste. Jel' tako? Jeste. Ima plave oči na njega. Ali nekako fizionomija skroz mi je ista ona. On. Mislim, Marko, ja sam pričamo kao ne znamo na koga liči, ali meni je ista on i nekako tatina mezimica. Ali dobro, ovako, kakva je ona? Kome je više privrženija? Pa ovako, kada dobiju svoje lude lutke, kada kažeš ne, ona više ne zna što znači ne znala je, do nekada znala, sad više ne, sad ne zanima, sad se penje na sto, oće na luster, oće na fotelju, oće ovde, onda. I onda kada Marko je, joj, zašto to radi, neslušano, a mama gleda moja, ma nemoj, kao ne znamo na koga od vas dvoje, isti ste, znači, bukvalno. Tako da je nekako karakter ima, mislim, i na njega i na mene. Jel' tako? Ali vidjet ćemo kad odraste... Biće lepotica, Boga mi na mamu i na tatu. A čekaj, kaži mi koga više sluša. I kome je više privrženija, tebi ili Marku? Pa ne znam šta, možda ona svakako kada njega vidi, kada na primjer mjesec dana bio na pripremama, kada ga vidi i ona, ja padne u trans, ona njemu trči u Zagreb, ona se trese, ona ga grli, ljubi. Ali isto tako ja svaki put kad se vratim sa nastupa, ona isto tako trči ka meni. Možda malo više prema meni jer
ja možda malo više provodim vremena sa njom, ali i ovo je to vada normalno. Ja sam i majka i nekako više sam možda vremena malo sa njom, ali njega i tekako obožavam. E, u to ime, ajmo na muziku. Može. Muzika. Sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu znalo, da nisam imao još ljubav neku, ne bi mi suze tekle niz rijeku, da nisam imao još ljubav neku, ne bi mi suze tekle niz rijeku. Samo za tebe, Beograđanko mala, samo za tebe što nikad nisi znala, samo za tebe i ljubav tvoju zanosu, vraćam se majci u Bosnu. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosu, vraćam se majci u Bosnu. I one lagale. A ja luda koji pre, ne mogu mi ništa godine, ne mogu mi ništa porazi, ne mogu mi takvi kao ti. I ja i kad se tuža veselim se, sa istoka na zapad selim se. I kako misliš da izvedeš to, da ostanemo dugo zajedno? E dolaziš u obzir, ne može po tvom, nisam ja zaviran, život je za lom. Reći ću ti ljudski, ti razumi me, oluje kao ja ne prolaze. Dolaziš u obzir, ne može po tvom, nisam ja zaviran, život ne za lom. Tvoje muške suze mi ništa ne znače, jer za mnom onaj pravi ne plače. Može po tvom, nisam ja zamiran, život je za lom. Reći ću ti ljudski, ti razumi me, oluje kao ja ne prolaze. Te dolaziš u obzir, ne može po tvom, nisam ja zamiran, život je za lom. Tvoje muške suze mi ništa ne znače, jer za mnom onaj pravi ne plače. Katarina, ko te zove Katarina? Kada... Generalno. Pa, mama. Majka. Ili Marko. I to, kad su ljuti, jel? Ako napravim sranje. Šali se. Pa, da, kada su ljuti, otprilike, ali retko kad. Jesi sigurna baš da imaš prave prijatelje? Naravno. Jesi sigurna da ti svi žele dobro? Ovo sad... Pa, ja s kim se družim, da. Ma, ova sad... da kažem, gošća koja ulazi, uopšte ti ne želi dobro. Ali uopšte... Pa ti hoćeš da ja pobijem ovde sa kod tebe u studiju prvi put u životu da imaš... Vidi, ne želi ti dobro, ogovarate gde stigne. Volala bi da vidim ko će takav da sedne pored mene. E, sad ćeš da vidiš. Znači, ogovarate, svašta je pričala za tebe. Dakle, ja tebi ne mogu to da objasnim, ali sad zato i hoću da je dovedem ovde da ti sve kaže u oči. Ne podnosite... Ne znam šta još da ti otkrijem. Šta misliš, ko je? Gasi kamere. Pa ne znam, ne postoji osoba koja je tako loše priča o meni. E, si sigurna? Pa jes. Boga mi, ova, zmija, zmijurina. Ja volim samo zmije.
Pa znala sam. Samo tako tebi mogu da ubacim moje visine. Daj mi tu zmiju, molim te da vidim. Te, molim da gošća specijalno iznenađenje uđe u studio i da nastane pravi kuršak. To je moja zmija! Pa kako je ovo moja zmija? Kao da ste se dogovarali. To je moja zmija. Ne zna se koja je crnja ovo. Zmija, zmija, hoće da nas pođeš. Okrenemo sada malo na nju. A što misliš? Kakve ste mi mačke lepe, vidi. Kamice, kamice. Evo, prava mamba. Kad sam poslednji put imala tremu, ja to moram... Zašto? Ne, pa zašto? Ja sada imam... Zato što... Kako miriš? Zato što sam tako najavila. Šta kriješ? Ja slušam, ti završiš. A slušaj, ti ne znaš što ona meni kaže. Ova je na osoba koja tebi pljuje sve priče. Kažu, ko su sve do sene pored me? Sada čujemo, šta se priča po čaši. Ja želim ovo da se sija, da se vidi. E, pa sveže, Verena. Katarina, ti si zaboravila kako to izgleda? Ne može da vidi mi se sada prsten ispod rukavice mi je. To je skoro bilo, ne može to tek tako da se zaboravi. E, Tamara Milutinović, Tamara, dobrodošla. Znam šta smo sve uradile da bi ti došla u ovoj emisiju. Hoću posle da ih kažem, ali nema veze. Evo, stigla sam i tu sam, to je najbitnije. Tako je. E, to je pravi prijatelj. Nisam čula vašu priču i ne znam o čemu ste sve pričale, ali dobro, gledat ću emisiju iz početka pa ću znati. Da, tako je. Biću u toku. E sad, Tamara, evo, kada je Katarina u pitanju, najprije da te pitam kako ste se vas dve upoznale. Za gledalce koji ne znaju. Kako je to bilo? Se sećaš? Jedno 14 godina. Hipnotik. Hipnotik, to je bio jedan klub koji više ne postoji. Tada niste bile pevačice. Jesu, kako pevale na bini i tako smo se upoznali. To je bilo pre Zvezda Granda, pre svega. Ostali 12, 13, tako nešto. 12 godina. Pa vidi, ja sam imala ta... Pa dobro, da, 12. Ajde da kažemo da je 12, 13. Bila je još jedna bešpačica, bila je tri bešpačice. Ne, bile smo nas dve. I još jedna. I ne, jeste? A ne sjećam se koja. Nija. Aha, koja je ta? Nem pojma. Ne znam, ne sjećam se. Znam samo da je to bio klub i da smo radili ono klasika kao i dan danas što radimo. Znači već smo ono krenule krupnim koracima zajedno i sjećam se da smo se tada onako dogovarale za to takmičenje i pričale a šta ti misliš, a šta je pametno, a da li prijaviti se za to takmičenje, ma to je prevara. Znaš, ono, klasika kao što sve mi pričamo pre nego što uđemo u to takmičenje, pre nego što osetimo to na svoje koži. Ali, eto, tada smo se zgotivile i to traje stvarno. Tako je. I obe imate blistave karijere, tako je. Dakle, ili nema sujete između vas dve? Pa nema, ja sam to pričala. Ne može osoba koja je uspešna i koja ima se u životu. Nema na što ti bude. Čekaj, to samo mislim da je to više do osobe. I do osobe, naravno. Do osobe. Čak i ono, ja smo isto u horoskopu Bik. Da. Bikovi se međusobno vole. To između nas dve je stvarno nešto posebno. Od tog prvog dana nekako se osjeća šta god daje. Možemo da se ne čujemo 15-20 dana, možemo mesec dana da se ne čujemo. Prosto ja znam, ona je jedna od posebnih ljudi koja je, na primjer, bila na Veridvi to veče. Ona je bila pozvana zapravo od strane Darka, ne od strane mene. Od strane Darka, jer on vrlo dobro zna koliko sam ja vezana za nju i koliko ja nju volim. I on je želeo da svi meni dragi ljudi budu to veče na njegovom rođendan. E sad, dakle, da bi gledalci znali, to je u pitanju bio rođendan tvog sada Verenika i fudbalera. Tako. I ti to veče nisi znala da ćeš biti Verena. Kako? A Katarina je znala? A ona je znala. Veštica jedna. Pa dobro, sad, ajde ka. Znala je, ona je predosjeća. Kako bi bilo rađen da sam joj rekao? Pa ne bi bilo redu. Da. Znao je i Marko, znao je i Marko. Zamerila bi joj i ja bih to zamerila da mi je rekla. Pa kao što ste vi svi znali... Ali htela sam da kažem jednu bitnu stvar. Htela sam da kažem da je ona toliko bila srećna, da sam ja tu istinsku sreću u njoj videla. Videla u njenim očima. Videla koliko se ona radovala, koliko ona vrištala, koliko ona bila prisutna. Znači, nije bila samo tu, ona je bila prisutna. Ne znam kako da ti objasnim. Da, jasno mi je. I prosto, to su neki trenuci gde ti vidiš da ti je neko stvarno prijatelj. Da vidiš da se neko raduje tvoje sreći. I to je ono što nema cenu. Ali dobro, evo sada si ti došla i dobro došla u klub žena fudbalera. Tako je, tako je. Kao dobro došla Darko u klub žena pevačica. Pa između ostalog. Čekaj, kako je to? Ko više tu voli? Da li vi da budete žene fudbalera ili oni muževi pevačica? Pa ja stvarno ne znam. Mislim, ja pričala sam više puta o tome i nemam problem da pričam i dalje. Nisam jurila fudbalera. Zapravo bežala sam od njih.
Apsolutno, evo, Katarina to vrlo dobro zna. Bežala sam od njih. Ona bežala, da. Glavom bez obzira, ali bukvalno. To je ono što od čega bežiš, to te stigne. I eto, vidiš, taj me stigao. A Boga mi stigla ona svana tu duša, ono što sam rekla, kad pronađeš to nešto. A ona i ja smo taj isti tip. Samo ljubav, samo poštovanje, samo ta pažnja, mi to hoćemo, a mi smo to i našli. Da. Je zaslužuje? Ko? Darko, Tamar. Ja sam mami novala, ona kad su prvi put... Pa prvi put kad sam počela da se dopisao, pa ja sam bila svedok tome. Ona je znala sve od početka. Sve smo se savjetovali, šta, kako ovo ćemo, ono ćemo, a gde sad idemo ovde, traži ovo, traži ovo. Vide slika gde sad, ja kažem, tu je. Ali ima toga da kažem da javljate jedna drugoj gde je ko? Joki nema. Ma naravno, pa i nama bliski ljudi odmah javljaju kad je neko, pa mislim to. Vidi, ljudi se nama javnim ličnostima, ajde tako da kažem, verovatno žele da nam se ili dodvore ili... Ja to poštujem i hvala im, jer uvek imam informacije iz prve ruke. Ja normalno, vidiš da bolje, iskreno ne da mi prećute. I onda jedva čekaju, da li je to drugarica od nekog drugara tamo iz, ne znam, osnovne škole, znaš, ovde... Ali sad ću da vas vratim. Šta mislite ako namerno vam podvaljuju informacije? Ako vam namerno pričaju... A dobro, proveri se sve. Ja ništa dok nemam prave dokaze, to nema ništa. Tako je. A je li bilo da vam javljaju nešto što vama baš i ne odgovara da čujete? Ne. Ja nisam imala takve situacije. Ja stvarno nisam imala takve situacije. Znam da ni Katarina nije, obzirom da poznaje Marka, pretpostavljam, nije mi rekla nikada, rekla bi mi. Mislim, ja stvarno mislim da smo mi našli dobre momke. Dobre obojice su dobri... Da, dobre duše i dobri ljudi pre svega. I mislim da je to ono što je najosnovnije. Pa to. I najbitnije. Jeste srećne? Pa zar se ne vidi? Zar se ne vidi, zar se ne vidi? Jako. Čuti da ne čuje zlo, znaš kako kažu ove. Mislim, ja ne volim to nešto da pričam. Da, više ljudima smeta je tuđa sreća, da. Da. Mislim, ja bih volila da svi ljudi na ovom svetu budu srećni, stvarno. I ja bih volila da sve ljude zarazim srećom. Ja to ceo život pričam. Mislim, ja sam i kad sam nešto tužno i kad sam nešto u nekom problemu psihički, nekako se uvek smejem. Tako je i Kaća. Uvek gledamo, ali dobro, to je tako da. Je li ima nešto da krijete jedno od druge? Da ne znate jedno od druge? Da ste čuli da vas je neko nešto rekao, pa ti kažeš kao ja sam se iznenadila, to nisam očekivala od Katarine ili od Tamare. Da sam čula da ona nešto rekla za mene? Ne, generalno, bilo što o vašem prijateljskom odnosu. Kad god bih čula nešto da mi neko kaže za nju... Ali bilo toga? Bilo je. Naravno, ona je to odmah saznala od mene. I ta osoba je istog trenutka znala da će ona... I ti si znala, evo sad sam se ja setila jedne situacije. Aha! Ne mogu se setim, ali naravno... Znala sam da ima nešto. Meni to, znaš, nije mi čudno. Prosto, ta osoba od mene uvek saznaje da znaš, rekao si mi, okej, hvala ti što si mi rekao, ali da znaš da će Katarina to čuti od mene. Tako da nema tu ono kao, znaš, moram da ti kažem, ali nema da mu kažeš. Da, to je katastrofa. Stvarno nema toga. Ja se sjećam situacije kad smo ti ja radile zajedno u Budvi. Su bile kad ste došli, kad slušali, tako sad, tati je rekao za tebe, to je bilo. Ja stvarno, kažem, stvarno, izvoli telefon, ja sam na speaker. Jeste, zvala je predamnom. Ja ću ovako, vas dve da sedete ispred mene, da kažete šta si ti rekla za nju i ti odmah da pričaš. Ja nemam tu kod mene to. Pa posle kaže ovo, ja rekao, nisam ja rekao ništa, ti ćeš sve sad. E, to je tako. I onda ona shvatila ko njoj želi dobro, ko njoj ne želi dobro. Tako je. Jeste raskrstili tada sa ljudima? Da, ali generalno mi smo takve koje smo jako... Nismo zlopamtili, ni ona ni ja. Da, ali su jako naivne, jako su puštale dosta ljudi u naš život i dosta nam je trebalo dugo godine i vremena da shvatimo ko su nam pravi prijatelji. Pogotovo za prijateljstvo naivno. Da, ali... Hvala Bogu, došlo je to vreme i saznali smo i... Nije mi ni žao. Pa nije ni meni. Moramo da imamo grešku u životu i lekcije neke da naučimo i tek ćemo ih verovatno imati lekcije u životu, ali bitno je da smo taj neki period nekih stvari, ljudi ostavili u nekom prošlom životu. I stigo smo do 30. čoveče. Ja, 31. sad. Pa dobro, pa lako. Ja ne mogu da verujem, meni kao da je juče bilo. Dobro, ti puniš 30. Sad za mesec. Ja, 31. Pisjenu, da. Pa dobro, najljepše godine za jednu ženu. Pa jeste. Da, da. Iskad ti kažem jeste. I meni se tako čini, jel da? Da, znam. Znači, ne grešim. Da, ne grešiš, veruj mi, to se najljepše godine. Ja se kao plašim, znaš, ono, svaka žena se plaši. Jo, ja se ne plašim. Bora, ma kako se ne plašim kad pogledam kožu, vidim nešto mi nije isto, čoveče. Jo, sve se danas da rešiti. Ja ne vjerujem u to, ali nema joj problem. Ja svaki svoj rođeno božavam. Jedno čekam da sajmi, joj, to, znaš. Moj rođeno, idemo, slavimo, 5 dana, 5 dana. Pa da,
I lepo sam rekla da si džekla. Tačno da Katarina ne dozvoljava da se plati u kafanu. Džekla, ne znam šta. Ona i ja možemo samo se pobijemo. Ali to je u fazonu, ću sad da pocepam ovo, ću sad da pocepam ovo, da ti dokažem da ne može. No, mislim, uvek je to tako, stvarno. Uvek. Ne znam da li ono, moramo da se svađamo koja će da se uhvati za novčanik. To uvek se mi ne pobijemo u restoranu, to kao da... Da, jeste. Ništa, znači jeste. To... Moramo da se krijemo, uglavnom se krijemo, kao idem do WC-a. Idem do WC-a i onda jedna odleti i plati, onda se vrati, onda ova napravi histeriju da se stola i to tako. To uvek tako. Šta je zameraš? Šta je zameram? Malo si me zatekla. Ništa. Čuti ne. Nešto, mora nešto da je zameraš. Ima nešto što, ono, smatraš da treba drugačije da uradi. Skratila sam jezik, ajde to... Svakako. Nisi ga skratila, nalazi gluposti. Nikad duži nije bio, znaš kao? Nikad duži nije. Ne, pa ne zameram je stvarno ništa. Zamerila sam je to što mnogo veruje ljudima, ali ne mogu da je zamerim ja kad sam ja ista takva. Nas dve smo preslikane, ne znam kako da ti objasnim. Da li je to do tih horoskopskih znakova, ili do te neke energije, ili do tog nekog posla, ili ne znam, stvarno smo kao osobe preslikane, kao prijatelji smo preslikani, kao duša smo preslikane. I onda ja njoj ne mogu da zamerim u potpunosti. Znaš, mogu da je kažem, e, što si to tako, e, isto kao što ona meni. Ona i ja jedna drugu, znaš, jedna drugu uvek kritikujemo. Naravno, u četiri zida ili sa nekim ljudima koji su naši bliski ljudi pred kojima znamo da možemo da pričamo. A šta najviše ceniš kod nje? Koje su te osobine? Lojalnost. Lojalnost. Požrtvovanost. Mislim, lojalnost, vernost, to je meni negde usko povezano, mislim, isto. Pa, pravi prijatelj. Tako. Stvarno mislim da je pravi prijatelj. Evo, nedavno je bila afera... Čuli ste, videli ste, vi vas dve ste bila u Zvezdama Granda. Nedavno se, da kažem, kao bomba je odjeknula vest da neki članovi žirije uzimaju novac. Kako je to bilo u vaše vreme? Je li bilo da zovete za ovog ili onog ili za vas? Da pokušate da dođete do Saše Popovića da vas progura dalje? To u vaše vreme, dok ste se takmičili, moglo? Ja kao što sam ti već rekla, džabe ti bilo što god da te progura ti ako nemaš to nešto, džabe ti sve para ovog sveta. Nemaš pesmu, nemaš glas, nemaš stasa, nemaš harizmu, ne može pomoći niko. I milione imao, ne može ti pomoći. Ti predstavljaš sebe i ti gradiš sam svoju karijeru. Nema šanse. E pa to. Kako gledate sad ovaj sastav članova žirija? Kako vam... Jel uopšte pratite Zvezde Grand? Ja iskreno ne pratim, zato što mi radimo svaki vikend i to vas vikendima ide. Pa vidi, neću da lažem. Ja sam vikendima gledala na YouTube, ono, dođem u hotel kad mi je bilo zanimljivo. Ujutro ne znam šta da radim, hoću da se uspavam, pa uđem na YouTube i odgledam kao neki deo, ono, premotavam i odgledam neke delove koji su mi zanimljivi. Sad više ne, jer prosto postalo mi je kao takmičenje za pevače koji su već na estradi godinama. Nije mi više takmičenje za naše mlade nade. Nije mi nekako posvećeno takmičenje nima. Da, nekako ste vi, ajde da kažem, nekako je pre bilo da su takmičari bili u... Pa dobro, ali mi smo tada samo zavisili od publike. Da. Sada više ne. Sada da ima glasanje, verujem da bi možda bi bilo drugačije i sve, ali sada isključivo odlučuje žiri. A nama, Boga mi, trebao si tekako da se svidiš narodu da bi glasao za tebe i da bi opstao u takvičenju. Kad ste rekli to narod, kako vas ljudi gledaju na ulici? U tom smislu vam prilaze, šta vam kažu? Pa da. Evo, mnogo je to zanimljivo i našim gledalcima koji nemaju priliku da vas sretnu bilo gde. Pa jeste zanimljivo, kako nije. Mislim, i naš posao nosi lepe i manje lepe trenutke, ali prijati. Mislim, ja nisam imala situacije da mi priđe neko da mi nešto kaže lošo lice. To nikad nisam imala. Ali uvek mi prilaze neko da se slika ja odušenja devojčice i to, da se slikaju, pa ne mogu da veruju kako su normalno, oćemo se slikamo, znaš, priđu dok klopamo, jedemo, pijemo, e, može, naš, slikao se, slikamo i to. Znači, niste umišljene zvezde da nećete, pa kao da se... Dešava se to. Ima vaših koleginica koje odbijaju. Zato što nisu na slikama i uživali. Da, meni je to fascinantno kad mi neko priđe i kad mi kaže kao, jao, pa to si ti, pa ti si kao toliko, kao drugačije. Da, još lepša si, još lepša si u vrijeme. Ali kad mi kažu ti si mršava. Mlađa izgledaš kao, da, kao, ono šminka scenska, kao mnogo starije bre izgledaš. Jeste, to je istina. Ja ne znam šta vam rade ove kamere. Stvarno mnogo lepše izgledam uživo. Ja ne znam zašto. Ali ja moram da kažem da ja, na primjer, još uvijek nisam
ne svesna, možda ja ne želim da budem svesna toga. I ja i dalje ono izletim iz kuće sa punđom, bukvalno sam u fazonu da trapa. Preko pidžame da obučem samo kapu, da sletim dole, da uzmem namirnice, što mi treba, nekad mi uvek nešto zafali. I ovaj, uvek sam u fazonu, ma neće mene niko je prepozna, na šta im ja naočare. Kad meni na kasi, joj, čestitam veridbu. Tako da znaš, uvek... Uvek provalim i uvek se iznenadim i uvek sam u fazonu, joj, pa vi ste me prepoznali. Kad će svadba? Kako da ti objasni? Veridba? Sljedeće godine. Sljedeće godine? Sljedeće godine, definitivno. Znači, 2024. Četvrte, tako. Aha. Leto, jesen, maj, zima. Maj, jun. Govaramo još proleće. Uvek datum, ali... Maj... Pa, na tvoj rođendan možda ne bi bilo loše. Mm. Ne možemo, april, tad nisu slobodni. Ja, da, nisu slobodni dan, da jun, pa kao jun, kao i mi, onda, maj, to je to. To je to. Da, da bi sve kolege bile na jedno mesto, onda moraju svi da budu slobodni, tako da ovaj maj, jun, eto, dogovaramo još. I verovato da nije vikend. Naravno da nije vikend, to sam uspela da sredim. To sam uspela da sredim. Lagani četvrtak, može. Lagani četvrtak. Neki šesti šesti. Da. Mislim, ja sam htela, pada je petak, pa nisam mogla sudom u crkvi. Mi smo htjeli na godišnjicu, ali pada nam na subotu i to je onda neizvodljivo i ne vezi. Koliko su vam važni datumi? Koliko se vezujete za datume, za nešto što vam je blisko? Vidjet ću šta je sad. Ja više, mislim, dobro, ali meni je problem malo, mi imamo jedan datum kad smo se suvali, jedan datum opštinsko venčanje i jedan datum crkveno. Ja sad ne znam koji naš... Sve obeležavate to? Ja obeležavam sa Markom, naravno, apsolutno, sva tri. Kako se to obeležava? Je li tada posebno? Dakle, kako izgledaju ti danas? Po čemu su oni posebni? Meni je na Instagramu, ja sam sad gledala neke slike. Jao, sreća, ljubavi, godišnjica, to je kad je bilo opštinsko venčanje, prva godišnjica. Pa onda kao sledeće... Pa mesece, kao kasnije. Ne, onda, kao, dve godine ljubavi. Kako dve godine bilo sa godinu dana, znaš? Znaš i ne znaš šta, ali više volim da računam... Od kada smo se smuvali, teka duže. To je kao pravi onaj datum. Duže, kao. Sad će nama tri godine veze, a dve godine braka. Mi je lekše da kao računam tri godine veze, kao duže smo zajedno. Da, da, da. Pa da, ja bi računala tu kao... glavnu godišnicu, dan kad su se smuvali. Meni je to nekako najrealnije. A od tada je sve počelo. Da, tako je. E pa, dragi moje devojke, pevačice, estradne umetnice, kako volite da vas zove? Estradne umetnice. Jel' tako? Pa dobro, i to zaista zaslužuju pevači koji rade na sebi, koji se trude, koji zaista ovu profesiju... Cene i poštuju, vole. I rade isključivo zbog muzike. Bravo, Kaća. Ja vam to želim i dalje da vedrite na ovoj našoj estradnoj sceni, da imate hitove, da se družite, da budete dobre drugarice, da nam uvek dolazite ovako u emisije, da imamo o čemu da pričamo. Mnogo bogata karijera, mnogo lep život, turbulentan, zanimljiv. Mnogo toga sam i ja saznala sada, nisam znala, a i naši gledalci, naravno. Tako je. Tamara, tebi hvala što si se odazvala. Hvala tebi što si me zvala. Nadam se da smo uspeli. Mislim, videla sam da smo uspeli. Uspeli smo, tako je. Nije očekivala. Zanima mi samo njena faca kada si rekla šta misliš ko će da sedne zmija. Ja sam već zamišljala, ne vidim je iz ovog paravana. Hlada je neko stvarno. Ko sam to da sam ne pitala? Da, ko sve? Ja sam se neko strešila, slušaj. Ne sme, veruj mi niko da se zna. Čekaj, molim te, da, koga si očekivala? Si očekivala neko? Ne, kao da se ne pored mene, to nema šanse. Da bi smeo da dođe pred njene oči. Ni to, ali stvarno ni nema osobe koja se na tako me ne želi. Ja mislim, bar smatram da mi ne želi tako niko. Ništa loše da me negde prijude, da sam ja čula, da ima ljubav, onih ima i nek nastave i to je to. Kao kaže, ne budi trn u oko, nego ekser. Ne znam za to, dobro je. To je sada novo, ne budeš trn u oko, nego ekser. U Jožašći, ali tako? Pa, što da ne. A dobro, ja vam želim da vi budete na estradi, ono što se kaže, naše prave pevačice, da nas uvek uveseljavate, da imate hitove. Hvala puno. Trudit ćemo se da tako bude. Što više naslovnih strana, ali afirmativnih. Da, bravo. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno sceniranje, a vi budite uz nas i sljedeće nedelje u 20 časova. Prijetno i doviđenja.